بسم الله الحمد لله عدد الحمد لله ومداد كلمة الله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يقدرون ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا جماعة المسلمين السلام عليكم مرحبا سبحان الله da se vratimo nekada što vremena kad se najveće cure dolazila na prijevoj vikale Akšom Hajnula. Nije bilo zdravo, jel? Koje godine je počelo zdravo svi kad su selili? Tamo, 75. 8. tako što ja sećam. Ja nisam znao vikat zdravo. Meni je bilo najteže kad dođem negdje jako bejagi da ja sad budem kulturan, kako ću reći zdravo? Da li ono zdravo ili ono zdravo? Ne, nisam mogu reći zdravo i teško mi bilo to reći. Evo, mi imamo sa selam, sad više nije fora ko viće zdravo. Ili čao. Nije to fora, ništa nije fora. Više nije fora biti budala, nego jača konkurencija, biš lud. Imaju tu puno. Ne znaš gdje bi sad odšao. Pa ide ti su ljudi pametni, tu ovako u džamiju. Ovde, kako s njim reći, poriči, dolaz, pjaci, centar cvijeta. Da se opomenemo i ja i vi zajedno večeras u ovom objektu koji ste napravili skoro, nisam znao da imate, ali evo, da niste me pozvali, ne bi ja ni došao, bacala nagradi i džematski odbor i mama, i što ste u velikom broju došli večeras ovdje. I što ima moj zemljak ovdje, vaš dugogodišnji vođa, koji je ovdje dobro zabrazdio. Dobro je, vrlo je važno ko dobro zavri. Lako je kad se izubit kad se dobro zavri. Ali aj ti s onim zubi za njim koje oplaza ima. Znači to je oplaza. Dobro, nikako. Eto, moj zemljak i dajec Pelija sad je... Ti su ti što snimaš. Se vidio da je malo. On je sad glavni imam u gornjem vakfu. Gornji vakfu. On snima da vidi koliko je svijeta došlo ovde. Poriči, imam i nas poriči. Dresi me poriči. Sve jedno. Isto Beganović, Beganović. Sve jedno. Poriči, poriči. Sve jedno. Šta ćemo pričati večeras, da ne bi duljili? Ono što je Efendija ima učio mi rabu, dva sureta koje smo večeras slušali. Koja su sureta? Sjećate se šta je večeras bilo? Bajlulih, nuli i? Rej. Rej, evo da to zaokrimo u 15-20 minuta. Poruke iz dva ova sureta koja su prilično na koji vezana. Allah na dva mjesta spominje Vejlul i Kuli i Vejlul i Mutafi Fi. Koji su prokliti? Kojima je teško? Slušajte da se večeras pitati i mama sude, ja sebe pitam. Kad je teško onima koji bučkaju i koji kleveću. A vamo Mutafi Fi koji krivo vagaju. Kad sebi vagaju, dobro vagaju, a kad drugom nije isto kad 10 metara sebi složiš i kad ti hoćeš da prodati. Ne slaže se isto. Vi koji tu znate, ja da ne nismo. Moram šešir proskroznu drvanicu kad drugom prodaje. Sam neki naš usnureno. A kad sebi slažeš pa šuma hoće primit, to ti uklapaš. Jedno u drugu, nema zraka nikako. E to je ono, kaže, voli drugom ko sebe. Čak bi trebali po pravilu kako drugog radiš, da bolje njemu radiš nek sebe. To je bilo pravo. E, teško onima koji učkaju. Ovdje Allah govori, teško im se. Ve i lun. Likulli. Umeze, lumeze. Svakom onome koji učka narod na zlo. Vi vidite danas ove medije i ove društvene mreže i ovo sve što se piše. Malo je dobro u tome. Znate što sam razmišljao? Kako bi se odmorili kad bi jedan mjesec dana nam isključili u frekvenciju da nemamo ni Vibera, ni Facebooka, ni televizora, da ništa ne moramo gledati. Da mjesec dana malo odmorimo, pa da vidimo kako malo se smirili, malo bi imam pritisak sve, normalno zovu. Dijete, snima? Snima, snima. Moje dijete snima, samo što. Dobre, dobre. Najgora je opasnost kada mi u eter dajemo ono što će širiti zlo. Kada neko hoće zlo, on priča, ima takvih slučajeva, niko ne priča, a on dođe i kaže priča se po selu, on bučka narod na nešto, a niko ne zna za to, kaže pričaju, pa ko priča? Niko, on priča.
I on ide otkuće do kuće i tako proširi, ispane i samo priča, niko ne priča. Jer on bučka, on širi zlo. I oni koji kunu, koji kunu, koji kleveću, ugovaraju i kunu. Kogod kune, teško njemu. Nemojte klet, dovoljne, slušajte, znaš šta sam to ne rekao. Tebi kad neko učini nepravdu, i kad mu halališ, on će pasiti od toga vala. Jesi razumio? Svak će dobi što je zaradio, bez obzira ti mu halalio, ne halalio. Ako mu halališ, sam su ti ih zaradio, nije on. On će opet dobiti. Lijez je kaumen bima kanu jesmu. Allah će dati nagradu svakome kako je zaradio. Što su ti si kiraš? Kare, kako će on umrti? Šta tebe briga, kako će on umrti? Zna, Allah čači sa njim. I kad mu halališ, on će svoje dobiti. A ti kad me halališ, ti nisi ništa dobio. Znači, zato ti radi za sebe. A ona što hud, što kleveće, što bučka narod na ono što ne voda. I šta takvi radi? Šta Allah za ne kaže, vezan što se rej teleziju. Ovo je suru dobro učitvo koje je popošao, što malo smanji popošalost. Ja sam to počeo učiti. Kako vidim da nekima mojim džmatima smeta što ja sebe snimam i hrabu. Još samo mene snima, kaže. Što to ti toliko? Pa rekao, ne štitim tebe, kad džabe smeta. Isto kada meni jedne godine tam kad sam se tek zaposlao, moja vrhovci bila Marka Teravija. Ko dolazi na Teraviju? Marka. Jo, rekao, pa malo je Marka. Ona, rafinitarka. Aj godine dvi, buha, su oni sračnali, bit će puno. Nije njima puno da dvije, nego što kuća s tolkim parama. Kada neću ukranjiti Teraviju. Znači, puno je. Znači, nije sad važno koliko ću ja dati, nego koliko će hođe dobiti. Što ću mu toliko? I sad, znači, ko mi je smeta, ko je pokošan, smeta mu kad ti na halal način zarađuješ, kada ne moram više mi snimati. Ovo što sad radite, što snimamo ga, hej, evo da znate da i to mi nekome smeta. A što? Gori, kuće s parama. Eto to smeta, to je bol. Bole se kad oboliš. Duhovno kad oboliš. Pa ja sam pošao, sve često ući tomu suru, u mihrabu, već ljudi ljudi. Da me i mene i moje džmatre Allah izleći od popašuka. Nema ništa gore od popašuka. Lopovi, popašan su isti, samo što ovaj popašan ne smije krasti. I on bi volio ukrasti zemlju, ali ne smije zdraga. Ne mere svak biti lopu, valja biti rabar pa krasti. Ili budala. A šta se, kakvi su ti što hučkaju i što leveću, što umisla da dobu čine samo kunu. Eleni džema, malen vadele. To su oni, kaže, koji skuplje metak i broje. Broje, hoće para, ne znam više što će mu pare, samo voli broja, voli zlato, sve pravo pare, voli dnjavu, broji. Stalno broj, ja sam s jednim hađom 98 išao na, on je do Medine računao šta će kupiti. Samo je, nema šta će kupiti. Nema šta penzija, provadam puno para, ponio, samo to ideš. Me traža šta je sve, šta ga je ko zadužio, da Bog sad. Ja sam bio u Americi, pa tamo ne ima velike pare, 100 dolara, najveća para. Pa ja ono knjiga prodavao i sabirao za centar, dono zemljčik i... Pa i ja imao svoji para, pa sam sabirao, pa kad ja ono pojem broja, uvijek da neću pobdaliti. Ja sam čuo da je čovjek pobdalio brojić pare. Poludio brojić pare, prcio. Jedan je došao u nas, dole u policiji, da je čovjek priča. Slušajte, šta je nama dopošlo. Došlo je on tu, će pri noći, pa će sutra kompire prodavati na pijaci. I šarića, čovjek pa mu daleko, pa blizu policije grada. Noći će pa će sutra ponovo prodavati. Kare, zaboli njega stomak, kare, on se privrće. Kare, da ti vodim doktor, kare, neću. Strpica. Kaže, mene sad briga, dođe mu podrumu, skupili tu on za noćio, pa će sutra na pijecu. Pa ide na kraju kod dva, tri se probudio ovaj gazda, kuće, da vidim da nije čovjek umro. Kad sam ja provirio, u tri sata, on broji pare, sve, on je 50, 120, sve na doška, na kamerama. On ne spava u ta doba broji pare. Koliko čovjek voli pare? Ili dunjavak? I šta kaže Allah? Ele, di džema malam vadele, jahsebu ene malahu ahlede. On konta da neće umrti, da će ga to vječnim učiniti, taj dunjavak. Ma ljudi, ne misli da će umrti. I slušajte, ko prismrti? Poželi koga prismrti preko ono, za okupina, što bi što još zaradi? Ruže mi znam. Kad vidite nekoga da presmrt više djevi, da više cikiri, da više klanja, to je fin znak da je dobar insan.
Koga smrt zatekne, a ono sinu na dunjalu, da Bog saču, da me Bog ne pomoće. Ja znam, fini sana, on osjeti da je blizu smrt, pa podivi. Bolje da ti podiviš, ne znaš ti šta će tvoje nasljednice. Ko zna u što će ovaj tuži. Ono je najsigurnije što ti uvako fiš i što ti podiviš. Nemoj ni da te hođe spašavaju. Da ješ dobro proći. Spašava ti samog sebe. Ovo vam pomrije svog sebe spašava, tako? Hoće piši da te hođe treba spašavati. Ima badi stavi. Ajde. Jel ako je tiri dok si ti živ. Ti hoće platiti da ti spasi tvoje dijete. Da ti nauči dijete. Da zna ti proći jasin. Da zna za Allaha, da te kurban zakrije. To plati hoće. I dobro je da smo to skontali. Pošaljite djecu Mekte, da zna za Allaha. Pa znači i za tebe kad bude za Boga znao. I takvi koji budu samo hučkali, prijatelji. Ružno je kad vi vidite narod kako sad u politici, vidite šta se radi. I u biznisu, smrt protiv svakoga. Jučer bili, ne mogu gori, jedan pred drugog, sad su u družu, sad mogu. Jel'e? Samo kad imaju zajednički interes. Sad svaki more. Nisu oni ni narod, a treba ovoga boriti. Sad nek hođe jedan zamrti. Kad hođe zakovat sa onim drugim. Odmah se ona dvojica udruže, oba dvojica protiv vođe. A do jučer su bio jedan pred drugog. Ali su sad obojica počeli hođu mrziti i odmah mogu zajedno. Jer obojica Bog morce i hođu. Ili političara, ili bilo koga. Jesu to čudo. Kako se mogu složiti? A nisu se mogli nikako prijati. Ali je sve ujedinjena mržnja prema jednom insanu, bilo kome, ne sam Bođi. Ali to, kjela, lume, dene, fil, hotama, la, priti, tako to je hotama, to je dio džehennema, jedan odjel džehennema, hotama. Tamo su, naru, la, muka, tamo, la, vatra, svodovi vatri. Ali im naru, mogu sada. Oni koji budu to sam tako čitavi život prošao, umjesto da gleda svog posla, on hučka, on kleveće, on samo sabira, a ništa ne dijeli. Učite tu suru da vas hvala izveći od popašluka. Koliko je minuta? 12. Pritisni pa ponovno da idemo na jednu televiziju.